Dragan Lauš zajedno sa porodicom živi na obroncima Nacionalnog parka Fruška Gora. Ljubav prema konjima vuče još iz detinjstva kada ih je držao njegov stric. Svojevremeno je zajedno sa mlađom ćerkom krenuo da rekreativno obilazi škole jahanja u Novom Sadu, a onda su jednog dana odlučili da kupe svoje konje. 2-3 godine sam pravio boksove i tako to i onda smo kupili prvo konja i sad naravno ima nas dvoje, treba nam dva konja, pa smo morali kupiti još jedno konje, ali to je sve bilo rekreativno, samo za nas. Međutim, na Fruškoj Gori ima jako puno šetača i oni su nas, sretali smo se s njima, jel da, i onda je tu bila neka priča, jao, i oni bi došli i šta znam, i onda vremenom, kako je ćerka otišla na studiju u Beograd, ja sam ostao sam s konjima i počeo sam da odgovaram tim ljudima, da okej, može, u Ledincima i šta znam, i počeo sam da, da držim neku osnovnu školicu jahanja. I kako je to postalo ozbiljnije malo, onda sam naravno ušao dublje u to i počeo sam da proučavam da bi ja mogao da postanem neko ko će stvarno moći ljudi da nauči jahanju. Naravno, onda ide treći konj, pa četvrti konj, pa tako smo počeli da kupujemo konje. To je inače normalna konjarska boljka. Gde je jedan konj, tu je već sedmi, osmi, to je čim imaš mesta i kad nemaš da ogradiš mesta. I uglavnom tako smo počeli i onda vremenom smo prešli na bavljenje turizmom. Tako da kod nas danas dolaze ljudi iz s raznih delova, uglavnom početnici dolaze, imamo turističke ture i za, za jahače, one koji znaju, ali jedno 90% naših, kako kažem, turista koji dolaze kod nas su zapravo početnici. I mi smo to smislili kako da organizujemo i to tako provodimo. U međuvremenu kako se škola jahanja razvijala, porodica Lauš je nastavila da kupuje konje, te ih je sada ukupno 8 različitih vrsta i sve su kupljene u Srbiji. Mi smo se jedno vreme šalili na temu da imamo 7,5 konja, krenuli smo od onoga 2,5 muškarca, pa smo imali 2 konje, kupili smo ovog malog ponija i onda je bilo 2,5 konja, pa 3,5, pa tako, uglavnom sada imamo 7,5 konja i različite su sorte. Imamo, mislim, vrste, jel da? Imamo jednog noniusa, jednog u tipu noniusa, dva engleza, američkog kasača, jednu šarulju domaću, što je moderno reći pinto, paint horse, ali u suštini je to šarulja. I imamo ovu haflingirku. E sad, svaki od njih je naravno za odrez, znate, kad zakazujemo to, kad dogovaramo, onda ljudi kažu kilaže koliko imaju, pa onda da može po kilažama, dedin ne može, svaki konj može određenu kilažu da nosi. Porodica Lauš nema svoju zemlju za obrađivanje, tako da hranu za konje nabavlja od komšija. Seno dobija iz Ledinaca, ali pošto na tom prostoru slabo idu zob, kukuruz i ječam, onda to dobavlja sa strane. Konji uglavnom jedu zob, osnova ishrane konja je, mislim, od zrnaste hrane je zob. Seno je naravno neizbežno, livadsko seno. I ja sam svojevremeno, kad sam bio u konjičnom klubu u Šibeniku, vidio sam da ta žena koja je vlasnica tamo, ona je konjima davala repin zanac, koji je u suštini jako dobar za konje. Naravno, kad sam se vratio kući, probao sam to da nađem ovde i jedva sam to bio pronašao, pošto sam bio početnik, nisam znao gde da tražim. I onda sam proučavao malo repin zanac i došao sam do toga zbog čega je on dobar za konje i tako sam ja to uvrstio u svakodnevnu ishranu konja kao osnovu repin zanac, kao deo kabaste hrane. Naravno, tu su mineralni dodaci neki i tako. Hrane se kao carevi, otprilike to je to. Znati kako pravilno negovati konje veoma je važno. Nega zavisi od toga koliko konja imate, kaže naš sagovornik. Ja kad sam kupio prvo konja, to je bio Lucy, ja sam nju timario 2-3 puta dnevno, jer to je bilo ono kao, wow, sad ja timarim konja. Sad, naravno, kad sam kupio drugo konja, smanjio sam. Danas su otprilike, sad ne vidite sve konje, ali ja kad ih ispustim napolje, kad odu u ispust, kad ne rade ništa, ja ih izbacim tu u šumu da oni malo uživaju, da se kreću. Prvo što urade, ukoliko je blato, oni se izvaljaju i nakupi se blata na njima. To im je, pretpostavljam, gušno kad menjaju dlaku ili zbog nečega. I dosta često budu prljavi. Ne timarim ih više svaki dan, timarim ih po potrebi. Znači kad idu na jahanje kada treba se ide ili tako nešto, to je to.
Drugi deo održavanja konja je, naravno, sređivanje kopita. Moji konji nisu potkovani. Ja sam malo tako pristalica nekih ekstremnih konjara. U suštini, potkivanje konja je inercija neka i ja ne volim raditi stvari po inerciji. I zbog toga sam kupio cipele za konje i ukoliko mi se ukaže potreba, znači ukoliko konj ima osetljivo taban i zbog recimo obrezivanja koje sam uradio, onda mu obojem cipelice kad idemo na jahanje. Ali uglavnom su konji vremenom sustigli do toga da su im kopita ok i da su naučili. Jedini problem je naravno potkovanih, nepotkovanih konja je isti, a to je tucani, krupni kamen koji je oštar, koji može da prodre do tabana i pored potkovice sve. Tako da moji konji funkcionišu nepotkovani sasvim normalno. Kao i mačke, ni konji ne prepoznaju svoja imena. Iako u školi jahanja Šumska tajna svaki konj ima svoje ime, ona više služe porodici i posetiocima da ih lakše raspoznaju. Međutim, u ovoj zanimljivoj porodici najmanje od svih konja, Vini, odaziva se na svoje ime. Kada sam išao da hranim konje u šumu ili tu gde ih ispustim, kada im nosim seno, shvatio sam da nijedan konj ne dolazi na svoje ime, samo on dolazi na svoje ime. Onda sam, ukoliko dođe jedan konj, svi ostali konji će doći za njim. I pošto on dolazi, onda ja sad sve njih zovem njegovim imenom. I kada odnesem senu u šumu, ja viknem Vini i svi su tu prvo naravno dotrči on i onda svi redom jedan po jedan za njim, rasporede se i dobiju sena. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.